sve sa svih terena. U emisiji Sa terena. ...161. fudbalski večiti derbi je za nama, prve utakmice večitih rivala u Evropi takođe, ali je treće poluvreme i dalje u toku. Što je negde i uobičajeno za ovdašnje fudbalske prostore i negde ulazi u standardan folklor svega onoga što se dešava oko najvažnije sporedne stvari na svetu, na našim prostorima, odnosno u Srbiji. Ja sam Spasio Veselinović, ovo je 90. epizoda emisije Sa terena, a o svemu tome ću u narednih 20 minuta razgovarati sa urednikom sportske redakcije televizije O2, Milošem Šaranovićem. Sa terena. Fudbal. Miloše, da krenemo od onoga što se dešavalo malo dalje od ovog našeg, da kažem, brloga, pa smem da kažem, onako omanjeg. Partizan i Crvena zvezda su nastupili u svojim prvim utakmicama u evropskim takmičenjima ove sezone. Ishod je jedan poraz i jedan remi. Kako se tebi sve to činilo na početku? Da li su naši timovi uspjeli da negde opravdaju očekivanja i da prikažu taj i takav srpski fudbal kakav jeste u dobrom svetlu na velikoj sceni? Pa prvo mislim da je sama činjenica da igraju u dva evropska takmičenja već onako jedan značajan rezultat za fudbal koji već jako dugo nema ozbiljnijih rezultata i uspeha. I sad je samo pitanje, a mislim da smo tu najslabiji, kako naći neku liniju, kojom brzinom i kako bi to trebalo da se pomera na bolje. Sad vidim da se mašta o tome da Srbija ima dva predstavnika u Ligi šampiona, to je proces za koji je potrebno igrati nekoliko godina u kontinuitetu, dobro na evropskoj sceni, i ako je cilj bio ući, pa je onda sledeći put cilj, valjda logično, nešto malo više uraditi, a ne samo ući, ne znam da li je ova godina ta kada bi se od Zvezde moglo očekivati da prođe u osminu finala Ligi šampiona, i obrnuto u Partizanovom slučaju, s obzirom da je Liga Evrope ipak takmičenje koje je neuporedivo bliže našim klubovima u smislu da tu mogu da igraju i da ne izlaze pored onih jakih i najjačih i na neke ravnopravne, možda Partizanov cilj može da bude plasman u šestestinu finala, odnosno u nokaut rundu. Sa druge strane, nekako je ambijent koji je stvoren oko Crvene zvezde takav da je sve što nije pobjeda neuspeh, i nisam malo navijača Crvene zvezde čuo koji razmišljaju o tome kako proći grupu sa Bayernom, Tottenhamom i Olimpijakosom, a u Partizanu opet situacija proletos delovala kao nešto što ne nagoveštava ni malo dobre dane, tako da i ovo što je urađeno do sada, plasman u Ligu Evrope, prva utakmica pokazala je da Partizan može da igra sa ekipama koje su u grupi, vidjet ćemo naravno da li to važi i za Manchester United, negde je sasvim dovoljno dobro. Što se samih utakmica tiče, meni je nekako duel Bayerna i Crvene zvezde, sa jedne strane da, Zvezda se organizovano obranila, Milojevićevi defanzivni blokovi su funkcionisali, bili su vrlo uporni igrači, izdržali su svih 90 minuta manje više u istom ritmu uz neke sitne greške, ali je Bayern tu utakmicu dobio rutinski, i mislim da je na tom primjeru razlika između fudbala koji trenutno igraju najbolje evropske ekipe, mada nisam siguran da Bayern spada u te 3-4 baš najbolje, ali u svakom slučaju jeste ona najfinija klasa evropskog fudbala, i onoga što može da dođe iz Srbije u svojstvu prvaka, u ovom slučaju Crvene zvezde, je baš velika. Partizanova utakmica sa Alkmaarom je negde, opet kažem, velika je razlika između Lige šampiona i Lige Evrope, pre svega u tome, naravno i finansijska i šta već, ali Partizan je sa Alkmaarom igrao, ne baš blistavo prvih 20 minuta, tu se videlo da su Holanđani na trenutke brži, pokretljiviji, da par igrača mogu da reše potezom neke stvari koje se na našim terenima ređe rešavaju tako, ali je kasnije prosto razvoj događaja bio takav da Partizan ima igrača više i da negde ima inicijativu do kraja, pa je ostalo na kraju da se i žali za tim što Partizan nije pobedio AZ. Ali sve u svemu, mislim da nismo dobili ništa neočekivano. Da je Zvezda dobila u Minhenu, to bi zaista bila senzacija kakva se
pamti ili skoro pa ne pamti, pričamo o današnjem vremenu i 2019. godini, ali ide izgubila, ne znam, mnogo ubedljivije, to bi bilo zastrašujuće. Ovako je sve proteklo u okvirima očekivanog, to je rezultat koji svakako nije dobar u sportu, nikada ne želiš da izgubiš, ali 3-0 od Bajerna gube i neki mnogo bolji. Partizanovih 2-2 deluju kao nagoveštaj zanimljive grupe, Partizan posle toga ide Astani, vidjet ćemo da li je Nur Sultanu, kako se glavni grad Kazahstana zove, proletos, može Miloševićeva ekipa da uzme neki bod, ako to uradi, onda je smisleno razgovarati o prolećnom delu. Sa druge strane, mislim da je Zvezdina računica više nego jasna, mada je Olimpijakos u utakmici sa Tottenhamom delovao na trenutke više nego moćno, ali otprilike to je taj rival koga bi trebalo pobediti ili kome bi trebalo uzimati bodove ako se može do trećeg mesta. Sa terena fudbal. Negde si pomenuo tu famoznu atmosferu koja se stvara oko dva srpska najveća fudbalska kluba i nekako mi se čini da je to suštinski najveći problem i da to stvara pritisak na obe strane sa drugačijih strana. S jedne strane, Zvezda je pobedom protiv Liverpoola i kasnijim Liverpoolovim osvajanjem Lige šampiona tako vinula su nebesa i mislilo se da je ta ekipa nepobediva i da ne može ništa da je spreči na putu, pa čak je bilo i najava i želja da taj Bayern može da padne, kao što da ne. S druge strane, Partizan je zbog svih okolnosti u kojima se nalazi u celu ovu kompletnu sezonu ušao sa nekakvim ambicijama koje nisu bile toliko definisane. Na kraju stiglo se do Lige Evrope, za koju si pomenuo da je neverovatno bila nedosanjani san mnogih u nekim ranijim trenucima. Ovoga puta se desilo kako se desilo i eto, ta utakmica protiv AZ-a je negde ostavila utisak nedovoljnosti. Da li sme to tako da se dešava i koliko sve to može da utiče na ekipe, fudbalere, trenere i kompletne klubove? Pa znaš tako, se opet vratimo na onaj prethodni segment. Pitanje je šta želiš i kako to misliš da možeš da ostvariš. Da bi Šahtjor iz Donjecka postao respektabilan evropski klub, osvojio Ligu Evrope i igrao značajnu ulogu u Ligi šampiona, bilo je neophodno da Rinat Ahmetov u jednom trenutku pređe sa pojačanja od 1,5 milijuna na pojačanje od 10 miliona evra. Crvena zvezda je prošlog i ovog leta dovodila igrače čije su vrednosti milionske, ali taj nivo od 10 miliona ostao je daleko iznad mogućnosti ovdašnjeg fudbala ili možda i prosto ovdašnjeg sporta ili kako da se to posmatra i postavi. S te strane, sa ovim što Zvezda trenutno ima, pobjeda nad Liverpoolom je senzacija i jedna dobra, velika vest u tom trenutku, ali nije nešto što može baš da se dešava redovno i mislim da je taj faktor iznenađenja koji je Zvezda u tom trenutku imala, savladavši jednu od najboljih evropskih ekipa i jesenas, da ne pričamo samo o krajnjem ishodu Lige šampiona u maju, s jedne strane pomogla u smislu osnaživanja brenda, stava da je Zvezda evropski klub koji je ravnopravan na tom igralištu, a sa druge strane donela dva problema. Jedan su ta nerealna očekivanja koja ljudi ovde imaju i nekako, ja stvarno mislim da ako neko voli, prati fudbal, bez obzira na svu navijačku strast, nije baš da ne vidi gde je prednost protivničke ekipe, a na srce i na želju ne može da se nadoknadi baš svaka razlika u suvom kvalitetu. Što se Partizana tiče, sa jedne strane, da, situacija u Humskoj nije blistava, ali nije ni toliko strašna. Mislim da se malo i tu preteruje sa pričom o tome da li bi Partizan preživio ili nije. Žive i Zvezda i Partizan 70 i kusur godina u različitim okolnostima. Verovatno bi se navijači ostalih klubova silno uvredili kada bi ko uporedio uslove koje imaju Zvezda i Partizan sa onim što imaju oni, bez obzira ko u tom trenutku ima slabije uslove. Ja imam utisak, ali to je sad zaista samo nekako ono što mislim i na osnovu onoga što je Partizan igrao od proletos do sada, da Savo Milošević ima dosta dobar i jasan plan. Sa jedne strane, ako pričamo o Zvezdi, Milojević se etablirao kao čovek koji zna jako dobro da postavi ekipu, čija je ekipa radi 90 minuta, brani se vrhunski i
kojoj je jako teško dati gol. Očigledno potraga za igračima koji bi davali golove iz kontranapada i koji bi bili opasni na drugoj strani terena nije bar za sada dala rezultate kakvima su se nadali Jutice Bogdana. A što se Partizana tiče, meni se čini da je od one prve utakmice Miloševića u Kruševcu sa Napretkom, koja je bila očigledno neki casting, gde su nastupili igrači koji nisu imali veliku minutažu i o kojima se pričalo kao igračima čija je budućnost sporna, jako malo ih je opstalo već u sledećih mesec ili dva do kraja prethodne sezone, pa preko leta je taj tim bitno izmenjen. Meni je recimo jako zanimljivo to kako i kada i kojim intenzitetom gurati mlade fudbalere da igraju. U ovom trenutku čini mi se da u Zvezdi nema prostora na nivou koji igra i u Ligi šampiona, osim što to deluje jako romantično i simpatično, ne znam tačno kako pošalješ 17-godišnjaka da igra. A Partizan je uspeo da prvo ima dva takva bisera kao što su Strahinja Pavlović i Filip Stevanović uz još par nekih igrača koji su rođeni 99. 2000. ili 2001. u sastavu. I mislim da je to, ako posmatram ovaj period od početka sezone do derbija pa i derbi, najveći dobitak u Humskoj. Da je već sada jasno, e sad, možemo onako kao optimistično i kako bi to bilo lepo, ko bi mogli da budu nosioci igre Partizana u nekom dužem periodu, ili krajnje realno i surovo, ko bi prvi mogao u izlog i koga bi moglo da se proda za dosta novca. Tako da, različiti su momenti dva kluba. Sve je vezuju ih i jedno brdo i jedan grad i mnogo nekih stvari kroz istoriju, ali u ovom trenutku Zvezda traži put kako da se učvrsti i etablira kao ekipa koja može da igra na evropskoj sceni i pitanje je da li je, ako uzmeš neki kratak presek vremena, sad u idealnom momentu. Prošle godine je to delovalo bolje, pre svega jer su očekivanja bila mnogo manje i ljudi bili mnogo realniji i zadovoljniji onim što može da se ostvari. A u Partizanu je čudan put. Trenutno meni se čini da to ide dobro i da pre svega pričamo o terenu i o trening centru, da tu stvari funkcionišu baš kako valja i Partizan, imam utisak, može bolje od ovoga, a u Zvezdi će morati da nađu način kako da pre svega pročiste malo i ekipu, pošto previše igrača, previše dobrih igrača i previše, što je možda glupo, ali jeste ozbiljan problem, previše igrača slične vrednosti. Ako igraš sa jednim špicem, a imaš reprezentativca Srbije koji je dao dva gola Liverpoolu, kakav je Milan Pavkov, ako imaš Boaćija, koga godinama smatraš vrhunskim napadačem i čovekom kome je mesto u nekoj najjačih liga, i Tomane ako je doveden kao ozbiljna investicija iz Portugala, onda je jako komplikovano izmeriti kad ko igra, videlo se na kraju krajeva, ali pretpostavljam da ćemo pričati o derbiju i koliko je to teško na jednoj utakmici ispakovati. Da, ali pre derbija pomenuo si momena Šaktjora i pojačanje od 10 miliona u ovom trenutku. Niko od srpskih klubova, a verovatno i u narednih 10 godina, neće biti u mogućnosti da dovodi igrače vrednosti 10+. Šta je onda rešenje? Mladi, a kada mladih nema, onda dolaze ti neki razni, pa se sad čeka da se pogodi sa nekim. A jedno rešenje, odnosno jedan put ka rešenju, jeste rudarski pristup i Zvezda i Partizan, ako uzmeš objektivno i posmatraš ne samo Srbiju, nego i jedan značajan deo Bosne, Crne Gore, Makedonije, imaju dosta dobar pregled toga šta je tamo talentovano i ko je tamo dobar. Ako uzmeš čak i prostor nekadašnje Jugoslavije, Dinamo iz Zagreba je smetnja da se vuku igrači i zapadnije od ovih delova iz kojih se dovlače. I s te strane je selekcija koju prave Zvezda i Partizan, ako počiva na struci, ako ti ljudi koji to rade u dve omladinske škole, često imam utisak da jeste tako, rade dobro, onda postoji način da imaš u svakom trenutku i dvojicu budućih i dvojicu koji sada mogu da pomognu i bar dvojicu za rotaciju. Druga stvar je, ovde je postalo normalno da igrači odlaze i vraćaju se, i to odlaze mladi, ali se i vraćaju u dobrim fudbalskim godinama. Tu takođe može vrlo pažljivo da se nađe, ako uzmeš ekipe koje su igrale recimo u derbiju, tu je dosta igrača koji su pravili, kako to da nazovemo, ekskurzije ili odlazili u inostranstvo pa se vratili pa našli ponovo sebe ovde, i naravno što pažljiviji izbor stranih pojačanja. Ja nisam protivnik stranaca u srpskom fudbalu, svi su došli do rezultata dovodeći strance, ali zaista mislim da je
velika šteta promašiti stranca. Pa sad, nekad se desi, ali bi smelo da se desi da od petorice promašiš jednog, a ne svakog drugog, onda je problem baš veliki, pošto se gomila novca baci, gomila mesta u ekipi za važne utakmice zatvori domaćim fudbalerima. Ako izađeš sa osmoricom stranaca, imaš još tri mesta u timu. Nisam zagovornik i nisam baš nešto presrećan zbog tih ograničenja, mogu četvorica ili ne znam, mogu dvojica i dvojica iz regiona, kao što je u jednom trenutku čak bilo predlagano. Mislim da treba liberalizovati to tržište igrača, ali sa druge strane, teško da od stranaca koje solidno platiš i koji imaju ozbiljna primanja, možeš da funkcionišeš kada si ipak negde onaj rang evropskog fudbala koji nema sve izvore prihoda ovog sveta. Moraš da stvaraš od nula do milion ili dva ili pet, pa da nekako taj novac uložiš u ono što vredi. I ako uspeš to da izvedeš, da ti dolaze iz svake generacije ili bar dve generacije po jedan igrač koji vredi dosta, pa još dvojica, trojica koji mogu da se prodaju i mogu da igraju, mislim da ti nemaš problem da funkcionišeš. Za taj sledeći nivo je potrebno mnogo više ulaganja, ali to bez nekih baš ozbiljnih sponzora spolja ili bez neke potpuno drugačije prodaje TV prava, prihoda od marketinga i raznih stvari koje pokušavaju i Zvezda i Partizan, koliko znam, da podignu na što viši nivo, teško da može. Do 10 miliona za jednog igrača put je jako dug. 161. večiti derbi je završen pobedom Partizana od 2-0. Pominjali smo strance, trener Zvezde Milojević je imao, kako je sam rekao, velike probleme da se odluči koju četvoricu stranaca će ubaciti u tima, koje će poslati na tribine ili nazad u trening centar da treniraju bolje i jače. Ponovo se ponovila situacija da Crvena Zvezda ne šutne na gol protiv Partizana i čini mi se da su negde fudbaleri Partizana, odnosno trener, u ovom slučaju Savo Milošević, ušli u glavu protivniku i da postoji veliki grč u redovima Zvezde kad se pomene reč večiti derbi. Znaš šta, ako se vratimo i nedelju dana u Rikverc i pre evropskih utakmica Zvezde i Partizana, ja nisam gledao utakmicu Crvena Zvezda Inđija, video sam naravno golove i sve što je njima prethodilo, ali mi kažu ljudi koji navijaju za Zvezdu, prate redovno, da je sličan eksperiment sa 3-5-2 ili petoricom nazad ili kako god hoćeš da nazovemo formaciju koju je Milojević izveo na večiti derbi, izveo i protiv Inđije i da takođe nije funkcionisalo ništa. Jako je teško i vrhunske fudbalere presložiti na taj način i ja sam stekao utisak u više navrata tokom derbija da nekako i Degenek nije baš najsigurniji koji prostor njegov i dokle je Gobeljićevo, odakle je kreće Pankovljevo i obrnuto na drugoj strani Milunović, imao sličnu situaciju. Imam utisak da je Milojević preterao sa tom željom da se zatvori. Naravno da je Marin pogodio iz te jedine prave prilike koju je Zvezda imala, a Partizan nije dao gol, onda bi sve to bilo sjajno i vizionarski. Negde, onako zaista kao čistom ljubitelju fudbala, meni je jako žao što Zvezda ne igra otvoreniji i lepršaviji fudbal, jer mislim da to može, pre svega na osnovu igrača koje ima, ali očigledno je trenutna strategija za koju u klubu imaju razumevanja sasvim logično, jer je donela dva plasmana u Ligu šampiona i ogromnu zaradu, da se igra defanzivno i da se toga plana Zvezda drži. Ja mislim da je razlika u kvalitetu između igrača nešto što ne može uvek i lako da se nadoknadi, naravno. Ali isto tako sam siguran na osnovu, pa ne znam koliko, možda 70-ak večitih derbija koje sam odgledao, ali ajde pričamo o periodu od kada su stranci normalna pojava u našem fudbalu, da osim par nekih neobičnih stranaca, kakav je bio Castillo ili Žuka, nekih plemenitih napadača koji su davali golove pored njih dvojice, ja volim domaćeg fudbalera na derbiju jer imam utisak da je njemu na drugi način važno. I zbog toga što mu je to izlog i zbog toga što negde oseti se ta atmosfera da je mnogo važno pobediti gradskog rivala i toga ne mogu da se oslobode ni Zvezda ni Partizan, bez obzira, ja se sećam Partizanovih Liga šampiona, kad dođe derbi to je važnije i od Reala ili od Arsenala ili od bilo čega, ista je stvar u Zvezdi sada, očigledno se tom derbiju pristupa, što je simpatično i naravno drago, pošto mi bolju utakmicu nemamo, ali je Zvezda imala dva problema, odjednom ne biraš između 20 svojih igrača, nego između 16, ako moraš da eliminišeš zbog pravila deo stranaca,
Naravno, Jovičić je povređen kao bitan igrač na sredini terena, gde je Zvezda delovala najslabije u 90 minuta u Humskoj. Mislim, naravno, da znam bolje od trenera, neko bi me već zvao da vodim bar neku ekipu u Srpskoj ligi, da je Milović potpuno promašio sa tim 3-4-3 ili 5-3-2 ili kako god da se nazove formacije koju je igrao. Imao je petoricu igrača nazad, imao je dvojicu defanzivnih veznih, gde je Vulić, koji bi trebalo da je taj plemeniti koji iznosi, mnogo manje imao priliku da tako, gde je Vulić, od koga se verovatno očekivalo da tako nešto radi, iznosi loptu, organizuje igru, imao manje prostora. Jovančić, koji je dosta daleko od one forme koja ga je krasila prošle godine, pokušavao. I Partizan na sredini terena dobio jednu veliku bitku. Drugu je dobio na nivou žara i agresivnosti. To je, čini mi se, i bilo najupadljivije, da svaka lopta koja je 50-50, kao da je važnije Partizanovom igraču nego Zvezdinom u tom trenutku da dođe do nje, što je jako teško objasniti. I treća stvar, dosta sam čuo povika i pokuda. Milošević je menjao Tošića na 2-1 protiv Alkmara, pa je Alkmar izjednačio na 2-2, onda je bilo, da nije menjao Tošića, ovaj bi dao 3 do kraja. Pitanje je, naravno, da li je tako, ali ovo je jedna od onih utakmica koje treneri posle kad stave u CV, kažu, vidi šta sam ja smislio te večeri. Prvo je odlučio da igra sa trojicom stranaca, da jedan bude na klupi, i to jedan koji je, ja bih rekao, ozbiljan potencijal, i svi bismo se složili, mačka u džaku, jer nemaš pojma da li će tog dana biti igračina ili da ga menjaš posle 5 minuta. Sačuvao je Tošića, verovatno znajući da ne može da igra 90 minuta u ozbiljnom ritmu, a i želeći da pruži priliku Stevanoviću da odigra prvi pravi veliki derbi i onako, što bi se reklo, u punom kapacitetu. I onda su te izmene ispale genijalne, ne samo zbog činjenice da je Partizan do golova došao tako što je jednom pogodio Suma, a drugi put Tošić na asistenciju Brežančića, trećeg igrača koji je ušao sa klupe, nego pre svega zbog činjenice što je u poslednjih 10 minuta sa 4 niska i brza i pokretljiva igrača napao Zvezdinu zadnju liniju, koja je jako teško iznosila loptu uopšte, niti je imao ko da dođe da pomogne. I ono što je možda i najbitnija stvar, kad god pričamo o nekoj utakmici u kojoj Zvezda ne deluje dobro i ne ostvaruje pravi rezultat, ja stvarno mislim da je, u svo veliko poštovanje prema umeću Marka Marina, potpuno nemoguće da on igra od 16 do 16 svojih do protivničkih, a prečesto se dešava kada se Zvezda brani da on mora da se spusti negde na 30 metara od svog gola po loptu, da može da je odatle dovuče do zone šuta i da da gol. Mislim, bio bi veći od Messi i Ronaldo, nije realno. I tu jeste, slažem se da je Milošević našao model kojim se igra protiv Zvezde. Pitanje je samo da li ga je našao zahvaljujući tome što je već sada dovoljno veliki trener da može da nadigra ekipu koja je, verovatno, kad bi stavili sve na papir i na vagu, bolja, ili zbog toga što se Milojević tvrdoglavo drži svog principa da ne napada u derbiju. To smo videli i u finalu kupa u maju, videli smo i u ove prolećne utakmice. Zvezda je jednu dobila, ali bez neke velike ofanzive, bez vatre, a moj utisak je, naravno, opet laički više nego stručni sigurno, da bi mnogo teže bilo Partizanu da ga neko napadne i da ga gazi, nego da ga pusti da igra. Tako da, verovatno će nam neki sledeći derbi dati odgovor na to pitanje, ali na ovom, Zvezda sa spornim planom igre i bez dovoljno žara na terenu, Partizan, odnosno igrače Partizana, sa puno energije i očigledno, kako se to popularno kaže, voljnim momentom na visokom nivou, i u ovom derbiju Partizanova klupa, odnosno Savo Milošević, Đuričić i ostali ljudi, našli model i pobedili. Sa terena, fudbal. Liga šampiona, Liga Evrope i Ling Long Superliga se nastavljaju ova poslednje pomenuta koliko danas. Kako misliš da će se rezultati iz prvih evropskih utakmica i veštog derbija odraziti na igre veštih rivala? Na igre ne mogu da tvrdim. Mislim da Zvezda, bez obzira na to što je Voždovac nezgodna ekipa i koja je umela da napravi u prošlosti velike probleme crveno-belima, nije čak ni Partizana, kamoli Bayern, tako da je drugačije i, da li jednostavnije, ili ajde da se zadržimo na drugačije, igrati protiv Voždovca. Verujem da će tu biti silnih promjena iz oba razloga, i što se bliži Olimpijakoska utakmica koju bi bar negde opet u ono projekcijama navijača Zvezda morala da dobije da bi nastavila evropski put, a u međuvremenu ima još domaće lige. I
pretpostavljam da nećemo videti previše aktera koji su počeli i utakmicu u Minhenu i utakmicu sa Partizanom u timu. Tu sad naravno Milojević ima značajnu olakšicu, da tako kažem, što je izbor vrlo bogat i što ima igrača koji nije koristio sada, eto, četvoricu prosto zbog pravila, ali ima koga da pusti na teren pa da to ne deluje bitno slabije ili da ne deluje dovoljno slabije da bi bio problem pobediti u domaćoj ligi. Partizan će imati, odnosno Milošević, za nijansu veći problem, mada i tu ima igrača koji nisu istrošeni. Dosta su slične ekipe igrale protiv Alkmara i protiv Crvene zvezde, u stvari, ne dosta slične, nego jedan starter je samo bio zamenjen. I ako pogledaš da su ovamo ulazili Tošić koji je bio starter protiv Alkmara, Suma koji je ušao i protiv Alkmara, 13-14 igrača je bilo u rotaciji, dakle ima još bar četvoricu, petoricu svežih, a pretpostavljam da se sedne sa fizijom, sa lekarom, da se popriča sa igračima, pa oni najspremniji izađu na teren. Dobra stvar za jedne i za druge, pre svega za Zvezdu, je što igra na veštačkoj podlozi, ne zavisi od toga da li će padati kiša, kako je krenulo, moglo bi da se desi, tako da ne verujem da će teren biti težak za igru, mada to je samo jedan od ona faktora i važi za jedne i za druge, i za Partizan što igra odloženu utakmicu u Ivanjici, ipak u drugoj polovini septembra, a ne recimo u novembru, kada tamo zna da bude zaista jako teško, a sigurno su motivisani i jedni i drugi, i Voždovac da se suprotstavi učesniku Lige šampiona, i da ne pričamo već o motivu Ivanjičana koji žele da pobede ekipu koja je dobila derbi i, interesantno, naletao se negdje na taj podatak, žele da pobede jedinu ekipu koju nikada nisu pobedili u Srbiji, tako da verujem da će biti vrlo zanimljive te dve utakmice, onda opet za vikend Partizan ide u Niš, Radničkom, Zvezda čeka Mačvu, pa onda ide ta Evropa, dosta jak ritam, meni je to drago i simpatično, voleo bih da nekako naviknu ljudi kod nas da to ako igraš sreda, subota, nije baš najgora stvar koja u životu može da te snađe, igraju mnogi dva puta nedeljno pa ne kukaju, na kraju krajeva jedni i drugi imaju po 25-30 igrača koji su licencirani, pa se onda malo to vrti. Ja jako poštujem napore koje sportisti istrpe da bi postali vrhunski, mislim da njihov hleb nije, osim što jeste solidno plaćen, ni malo jednostavan, ali sa druge strane ne bih baš ni da preterujemo s tim, kao moraš da igraš svaka tri dana, pa dobro, mora i neko u okno rudarsko svaki dan, pa izađe. Fudbal se tek zaleteo u Srbiji, o svemu ovome ćemo pričati u narednim danima, nedeljama i mesecima. O popularnom trećem poluvremenu nećemo toliko, već su akteri raznorazni pričali o tome raznorazne stvari i verujem da će narednih dana nastaviti da se priča o tome, tako da tu temu ostavljamo njima. Miloše, hvala, hvala vama na pažnji, čujemo se u sljedećoj epizodi emisije Sa terena. Prijatno. The ball has gone out.